Ideš s nama, krenuli smo već. A otišao si, pa dobro, onda jesi izvinao sam te probudio. Nema briga. Važi, vidimo se, čao. Gledaj ovo, snimaj ovo. Kontrasmer, idemo! Pašćete ljudi, šta se nadnijete? Ja mislim da nema niko sretniji kad oni stignu tamo na Hrvatsku carinu. Ovdje je već 3. kilometar. Da, evo iza kamionova tamo 3. kilometar. Jebote. Šta kažeš, 5 sata se čekaj uči se? 3 dana se čekaj. A da, ne 3 sata. Nek si se popao. Evo Barsani, sam zagovorio. Strašno, ovo je da sedeš i plaćaš, majke moje. Tako je jutro. Znaš kako je ovo ovdje sam? Tako je jutro bilo isto. Isto tako je jutro bilo. Ne znam, nismo još da ovo. Osmi kilometar. Koliko? 8 kilometara.